tančine. Kad je rekao, druže, ko te tjero? E tu je jedinu pravo, ko me tjero? Ja se zezo, pa se zezo. Ja se vezo, pa se vezo. Ali ti sada kažem za nju, ona je. I sad me slušajte jako dobro. Ali pričaš jako dugo, a slušali smo ti tokom radija, konkretizuj. Okej, i smatram da je prolupana, da je ke u duši. Ne važno s čim se bavila, prostitutka je jedno, a ke u duši je nešto drugo, Ivana. Ja sam sreo prostitutke koje su ljudine. Dobro. Ljudine. Znači, i to mi stvara. Više mi ni važno čiji je duži, ko bolje. Više mi ni važno. Znači ti si digao ruke. Ja digao ruke. E, ali Ivana, ne. Čujemo Marijanu Zonić. Moram još ovo da završim, jako važno. Ovo je završna riječ. Izvoli. Je li ovo nešto drugo? Ali možeš da se nadovežeš posle komentara. Zaboravit ću možda. Ajde. Je li ovo jako važno? Znate kako sad stojimo? Ljudi, znate kako sad stojimo? Da se dobro razumijemo. Da ne bi rekli, he, Marko, vid ga opet. Samo dobro slušajte, ja i ova kako stojimo, kad me opet bude vukla za rukav, a da izvinete opet, jako ću biti vulgar, možda jedini termin, kad mi nabubre muda, izvini Ivana, i kad mi budem opet trebao da ju ispeglam, Ivana, onda ću opet peglat. Ne, Ivana, izvinjam se, ja izvinjam se. Ja se izvinjaš meni, ja mogu da vas slušam do sutra, nego gledam. Ja ću nju opet opalit, ali čisto objektivno, spremaš mi, šteta je ovakvu kvalitetnu kravu iskoristiti. Hvala, možda ću ja biti s njim, jer trenutno Anđela ne želi ovdje. Marijana, dobar dan i tebi, tiše ljudi, slušamo Marijanu, pa želim da čujem i Anđela na ovu temu. Nisam videla, izvini, oni su mi uže povezani temom. Marijana? Pa ja ne znam, ja sam skoro sa Mihićem pričala o Marku. Ja ne znam šta se desilo sa onim momkom s početka realitija, još dok, ajde kažem, dok smo bile tri nedelje u vezi, bio je i Ole normalan. Bio je Jole normalan dečko, otkako je ušao s njom u tu kombinaciju pa kasnije u vezu, on se skroz promenio. Misliš da ga je upropastila u prevodu? Da, ja ga ne prepoznam, majke. Da, mislim da jeste. Jebi ga, gde ima dima, ima i vatre, pa ne može on pored mene ovako da bude normalan. Može pored tebe. Vidi Ivana. Da pobegne posle 5 dana. Anđelo, dobar dan i tebi, da saslušamo drugi. Marko, moći ću da naravno dodaš, ali želim Anđelo da čujem. Anđelo, slušali smo te na radiju. Rekao si da ti pretpostavljaš da je ona najbolja. Pretpostavljaš ili znaš, to već ne znam. Siguran sam da je. Siguran si da je najbolje u krevetu i da se ovde to neće desiti jer ne možete vas dvoje kao dve vatre da ovde imate. Teško da bismo mogli ispod jednog pokrivača na jednom uskom krevetu bez vazduha da to odradimo kako treba. Jel bogat, Anđelo, popravo si? Teško, teško. Teško, brate, znam. Tako da tu nešto idem, da cinculiram ovo ono. Govorio sam da, kada voliš neku osobu, normalno da ne može da izdržiš 10 meseci, da nemaš seks, pa kakav god to bio. A opet, s druge strane, kad tu osobu voliš, kao što sam ja nekada volao, opet, kako god da bude i kako god da je to, ti želiš samo da očuvaš i da poštoješ tu osobu sa kojom si. A što se tiče seksa, kakav bih imao sa Viktorijom, kakva je ona vatrena i divlja, opet kažem, jedan krevet nije dovoljan i nema potrebe za pokrivačem, a i ne bi mogao da bude seks bez urlika, vike, dreke i tako još nekih malo luđih stvari, pošto je ona divlja. Tako da ja sa njom to neću raditi ovdje. S njim je bila tiha, to znači da ti bi doveo do ludila. Da izvinete svi. Pa boga mi nisam toliko bio tih, jer su se žalili mnogi. I Sanja se žalila kako ne može. Mnogi gledaj, ko u kiru, ko ubio s kog kivara. Pa dođe, kao što kogice ne izvode. Ali pusti da kaže ono što je pusti da ga čujemo. Pa života mi nisam bili toliko tihi onda. Ti dokaži na nekoj drugoj, sad ja lukom da se ne ljuti. Ja sam slušala što je pričala. Ivana, ja sad znam da djelujem toliko kompleksaški da me svaka sitnica vriđe. Ma ne. Ali me... Ma jok, tamo vam posla. Vidi, ja znam da je to tako. Ali Ivana... Pa dokaži da nije, imaš devojaka ovdje, sviđaš se mnogima. Sve što on izusti, ja ti odmah kajem kako jes. Dobra, evo, neka izusti sve. Sviđaš se ti mnogima, veruj mi, pa ti dokaži. Opravo si. Anđelo, da završiš. Tako da smatram da to sa Viki ovdje onako... Kako ja to želim i kako bih ja to radio je nemoguće i ne bi moglo da to bude tako ovde. Tako da te stvari ćemo ostaviti za... Samo vređam nju. Za ovaj... Za van zadruge. Marko, kako komentariš to? Vidi! Oni nam i obećavaju kako je. Ovo ti je dno dna. Da ja moram slušat kako ovakav jedan fin gospodin, još se smije i tako priča. Dobro, nije mi samo devojke kod ti. Kako bi on razvalio ovu moju curu, ne daj Bože, ali tako ja sam kri. Curu, jebome, to me stvori da mi ona cura. Nema veze. Ali to bi bilo tako, ja osjećam to. Ivana. I ja isto. Pa isto. Pa vidiš da se sprotamo. Oni su se već dogovorili. Ivana, draga, slušaj me dobro.
Nije on problem. Da mu naplatim. A na njega se ne ljutim jer on meni nije prodavao košulje i mijenio. Pa na njega se ne mogu ni ljutiti, čovjek ima pravo. S njim sam bio na... Normalno, pogotovo što ima želju. Nekada sam se ljutio jer meni neko prodavao bratstvo i to, pa sam pizio na drugu stranu. E sada, on meni nije prodavao bratstvo. On ima pravo moga da kaže što hoće. Dobro. A najveći problem je kod mene sopstvena moja strana. Moja sopstvena strana. Mene 10 puta još više da izvineš. A da se ne izražavam sad u nijem terminu. Ma što? Jebe u mozak! Više nego ovaj! Ovo ima pravo mozak. A on dobija vjetar u leđa! Još da tako pričaš prtu i da tako... Ti bi rekao da si žensko palio bi se s tim. Vidi, vidi. Stvarno? Vidi. Da, da, da si žensko palio bi se s tim. Da sam žensko palio bi se s tim. Opalio bi se ovdje još dvojicu drugicu da sam žensko. Ne volim ja muškarca. A ja bi sam s tim, u tome je problem. Da me skapirate. Razumeli smo. Jeste skontali vam. Jesam. Ja znam, ja moram tako da pričam. Bitno je da tebi gledalci razumeju ili ne razumeju, a ja sam manje bitna. Ja pričam veoma jednostavno da me skapiram. Znači, momak je kvalitetan pa je kvalitetan. Ja sam rekao kako stoje stvari. Ali da on još ovako meni zabija sada momentalno svojim izjavama 10 golova, a ja moram da trpim. Jes, jes, meni da, mene jako ide na ego to. On meni zabija 10 gola, ne zato što on stvarno toliko sposoban da zabija 10, nego ona je došla, mene kao golmana odgurnula, totalnu pičku maminu, ona, on čovjek zabija. Koga sam mu zabija? Igrao sam špica i krilo. On igra špica i krilo. A ja trebam da budem u ovoj situaciji sa ovakvom gospodom, ja sam uvijek golman. Ja ne mogu da budem napadat sa ovakvom osobom. Znači ti primaš? Ja da sam, slušaj vam, ja da imam režičku pored sebe i da sam u skladu s njom i da je ne pere oko reality, e onda bi bio napadat, sam bio napadat, sam bi bio Ronaldo, druže moj. Ronaldo ne viđe bi bio sa njom, a pošto sam s njom, ja samo golman. A u ovu situaciju ona rekla, golman, od vam. Mene na mame, u pičku maminu, otjela vama, da čovjek može da ga zabija. Ram, ram. Biće produženci, bit će ovo još tema, gledamo sada sljedeći klip, pa ćemo se vratiti u nekom momentu.